pregled prvi dana. Pregled. Dana, dana, pregled prvi. Dana, pregled. A, pregled dana. Pregled dana. Dana, pregled prvi. Prvi pregled dana. Dana. E, dana, pregled prvi. Prvi pregled dana. Dan 281. 7 sati i 34 minuta. Sedam i 45. Pa druže, ja ležim u krevetu s nekim koji go. Ma daj, šta ćeš? Pa nemam što. Jel ti razumeš što? Ja sam preludio, ne dam se sa njim spavati. Počujem se s pa šta je s tobom? A pritom, da je tu neka djevoj, vidi, da je tu neka djevoj koja će reći ne. Razumeš, pa malo ono da ti bude i zanimljivo. Ti bre to uži dobro. Da, apsolutno. Da ti kapiraš što ti ja pričam. Šta? A svako zna što pravi, ja da ovo što ima to nego što ja. Ja sam najlazio ranije bre na te djevojke neke, pa znaš ono kad ti bude, e, kad ti bude zanimljivo ono, ti kreneš ono kao nemoj, pa ti... No da, pa, da, pa malo i muvanje. Pa tebi sve, ono... Da. Pa šta, znaš, pa se malo smoj... I kad si ti kriv, ono, ja se sjećam kako sam imao vezu bio. Pa kažem curim, ajde u k***u, ajde u k***u, ljuta tri dana. Tri dana ljuta što sam rekao, ajde u k***u. Da, da. Pa ne, znaš, pa šta bi, pa kako, pa da je razriješavaj. Da, jedna mi rekla, meni kaže da se, meni bi se, jel? Sve ovo, sve ove zadruge, ja sam ubo jackpot. Da, da. Ja sam jackpot ubao. Jebote mi neko. Kakav, bo, au, kakav. Sam ja, bog, jebote, život. A isto nisi mogao znati, ja sam čuo da se normalno ponašao. Nisam, da. Nisam, ja. I prošlo ja sam, pa ja sam ju zavodio pre, prvo ne kao... Ne tako sam ja zavodio. Znaš kako se zavodio, druže? Kao... Bila mi simpatična, zanimljiva, malo tamo, vamo. Ma daj, kjeri si, ima dobro fora, ona kako kad, drug. Ma, znaš, ona... Ona baš drugi, meni ona možda najbolji drug od tih žena. I tako mi je, tako sam ja to i brate. To ona kad zavoli, druže, to je bolesno. 11:39. Evo sad ću, zakonjate neću išli. Evo sad, evo sad. Što me diraš sad? Ma ti si mene dirao što sam ja za... Što me diraš? Ja sam tebe najrovnije pitala o s kojom... Nemoj da mi tu, udraš. Nemoj da me bodeš sa tim. Udraš. Nemoj da me bodeš, ovako... nemoj da me bodeš ovde sa tim. Nemoj da me bodeš sa tim. Nemoj da me bodeš. Ja nisam usto nadrkan, nego ćeš ti mene da... Nisi me najnormalnije pitala. Ti mene nisi najnormalnije pitala. Znaš, ti mamicu, opet mi ti govoriš da se ja zaklao za nešto, jeli? Pa me opet provociraš. Mrš, bre, mrš, pušiš mi. Ne, ti si meni rekla ti pušiš. Klošarko jedna. Pa me opet vređaš. Ja znam jebem posle svega mi... Kome jebeš? Tebi jebem i ti mamu u klošar kurvetinska. Mrš! Jesi bre, kurvetina. Mrš kurvetina. Kome ti vičeš kurvetina? Tebi, tebi, tebi. Kome vičeš kurvetina? Ne, bo ima da te vređaš. Nemoj da me grebeš. Nemoj da me grebeš. Mrš bre kurvetina. Zašto me vređaš? Zašto me vređaš? Zašto me vređaš? Zašto me vređaš? Nigde da se mrdnem od tebe bre. Jebem i ti mamu da ćeš ti meni da... Da me... Mrš! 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 Mrš bre! Mrš! Mrš! Mrš iz života, jebem li ti ma. Kmečiš mi juče, mi kmečiš ovdje. Ma ima da te vređam, bre, kad oću i ti mamicu, pičku ja. Da li ti jebem mamicu ja, pičku li ti jebem? Odvratnu. Mrš, kurvetino. Mrš! Tebi, ma muka mi od tebe, ne mogu te gledat. Tebi, bre, zato što si ovo. Ma mrš! Zašto me vređaš, bre? Ima da te vređam do kraja života. Zašto me vređaš, bre? Mamo, ne mogu jebem. Zato što me vređaš? Zato što si me napala ovdje, ti sam... Ma nisi najnormalnije. Ma nisi, rekla si otkud. Nemoj da mi si. Nemoj da me pipaš. Zašto me vređaš? Nemoj da me pipaš. Nemoj da me pipaš. Ja te pitam zašto me vređaš? Mrš! Mrš! Bre. Ja tebe vređam, ti si počeo me vređaš. Ma koje bože sam te pitala? Ti kurvetino!
Ti kurve, ne mogu da te gledam bre, ajde makni mi se. Beži bre od mene. Filiš mi tu i ti. Ti si mene počeo da vređaš ovde, govorila si da sam klošar i da mi ješ majku. Ne radim ti, ti meni radiš. Ajde, beži. Što me vređaš, što me vređaš bre? Što me vređaš bre? Što te vređam do kraja života, ajde. Opet radiš te stvari, opet radiš to, jeli? Opet radiš. Otkinut ćeš mi meso. Otkinut ćeš mi meso, polako. Otkinut ćeš mi meso, polako. Opet udaraš glavom. Zato što si me napala jutros. O, napala si me što sam zaspao. Opet udaraš glavom, jel? Zašto mi vređaš? Opet udaraš glavom, jel? Opet udaraš glavom, jel? Opet udaraš. Opet udaraš. Zašto me vređaš? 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 Zašto? Jesam ti objasnio juče neke stvari. Zašto me vređaš? Jesam ti objasnio juče neke stvari, a? Jesam ti objasnio? 12.08. Došlo je vreme da naš šef bude malo i vaš. Novi vođa je Rijalda. Catering klan, volim vas. Bico, čekam te. Filipe, budi mi okej. To je to. Rijalda je moj vođa. 12.18. Majo, šta se to noćas dešavalo? Pa, iskreno da ti kažem, mi smo se pomirili, a eto, on je imao problem, to jest ima problem takav kakav ima i zaista mi je žao zbog toga. Mogu da kažem da mi je krivo što smo doveli do te situacije, ali smatram da smo zaista oboje krivi, ne samo ja, jer prosto nije se on svađao sam sa sobom kao što se nisam svađala ja. Svađali smo se zajedno, zajedno smo pravili sve to, iako sam ja preterivala u tim scenama. Mislim da je on dosta popustio sa živcima, što je razumljivo i da jednostavno, eto tako kad se izdere na meni ili kad mi kaže možda nešto mi ne odgovara, onda ja krenem da se derem, krenemo da se svađamo i onda to ode u nedogled, ali eto, ovo sad jutros nije bilo toliko strašno. Pomirili smo se, smeta mi kod njega to što on jednostavno kad se pomiri sa mnom, radi neke stvari na kvarno, kaže mi, i spava sa mnom, imam odnose i onda govori, nemoj to da pričaš javno, da ja ne ispadnem najgori, da ja ne ispadnem ovakav, onakav, onda će svi mene da osude zato što sam se pomirio sa tobom, pa okej, da se ti pomiriš sa mnom, ali ja tebe ne mogu da teram na nešto, niti da te prisiljam nešto što i ti sam želiš i možda i čak i prvi kreneš do toga, tako da eto, samo mi je to malo bez veze, jer kad se posvađam, on meni kaže svašta i onda ja kažem, pa dobro što si ti onda radio te neke stvari. Da, bili smo i u Špicu danas, dosta vas nas pita i to ono zvao nas Đus, nešto malo da upadnemo tu, međutim Đus je zaboravio da nas ne biste. Uglavnom, dobroveče, dobrodošli, emisija Pitam za druga, Red TV, Ana Bulatović, večerašnji gost emisije, odgovara na neka pitanja koje ste postavili na Instagramu i naravno na ova pitanja koje postavite uživo u programu 0677-300-300. Nemojte zapinjati, jednostavno ako nešto ne ide, ne ide, onda prekinite i ostavite to tako. Jutro smo se dogovorili da treba da se opustite i uživate, tako da je okej, opusti se samo, sve u redu. Treba da radimo. E, Candy Panda naravno, zajedno s vama. Anči, jedno pitanje. Kada će, sa Instagrama naravno, gist. Šalim se, ovo iz glave. Šalim se, ovo mi imam poslati pitanje. Kada će Zola vidjeti Šumadiju? Zola je vidjeti Šumadiju? Koje? Pa, polako, vidjet će. Vidjet će kada bude došlo vreme za to. Anči. Reci. Vidjet će kada bude došlo vreme. Čuo Zola? Jel se čula ti sa njim uopšte, od kad si izašla? Da, čuli smo se, da. Čuli smo se ovako, drugarski. Znam da svi se pitaju da li sam ja bila zaljubljena u Zolu, da li mi se sviđa Zola. Dobro, to znamo mi da jesi, ne moraš na to. Nisam. Šta ste pričali? Nego je pitanje da li je on bio zaljubljen u tebe. Da, to je pitanje. Ja u Zolu nisam bila zaljubljena, to sigurno mogu da vam kažem. Da mi se sviđa Zola, bi to rekla, ja sam bila slobodna tamo, mogla sam. I mogu da mi svidi kogod, ali stvarno sam gledala kao druga. Jer Zola jeste dobar drug. Ajde da ti verujem. Ajde. Rećemo da ti verujem. Pa i ne morate, eto. Ali, ajde. Postavlja se pitanje Ana Bulatović. Dakle, i to ja mislim da je u Zadruđi nešto u posljednjih par nedelja tamo tvojeg boravka i ostalo bilo isto postavljeno dana nekoj igri isti nešto kako ili novinar ili što on. Sve što je nešto Miljani bilo drago,
je i tebi bilo drago, ako me razumeš. Pričali smo mi o tome u emisiji da posle toga Miljane dok si ti nekako privoljala. Nekako ona mi to, ona za ti nešto sa Zolom super odnosi. Ona Mišel, ti nešto s Mišelom sve lepo. Ona Daniel, ti nešto da mi je. Da, bravo, Daniel, bravo. Da li si ti to, mislim, samo se nisi ošišala. Eto, ni to je jedina sad. Da li si to htjela da uđeš u apartman? Da, znači, šta se tu dešava? Molim te, objasni nam da li si htjela da uđeš u apartman, da li si nešto htjela njoj možda da, ono, kao, ne napakostiš, ali jednostavno možda ti ona nije prijela ili nervirala te, ili te prozivala ono u hodu, pa si htjela da je, razumeš, da je na taj način se odužiš, ili su ti jednostavno se baš sviđali i prijeli Mišel, Zola, Daniel i ostalo? Ili si možda htjela da kažeš i Miljana ima zamjenu? Evo. Evo je. Ništa toga što si rekao da na pokosti je Miljan, jel tako? Ne, nije Miljana. Na početku su se nešto svađale, to je vjerojatno bilo oko Zole. Ova Miljana je to pogrešno razumela. Stvarno sam sa Zolom imala prijateljski odnos i oko smo se nešto, tu smo se onako sprdali. I to što kažu Zola, Daniel pa Mišel, to je sve spontano neko išlo. Sad za Daniela sam možda ja negdje kriva, tu sam se stvarno sprdala sam se sa Danielom. To možete vidjeti, Tomović, ne znam ko je sve bio u toj priči, sprdali smo se, dogovorili smo se, sprdamo Daniela. I onda je to tako ispala, a Mišel je zaista moj prijatelj, stvarno sam ga zagotivila kao prijatelja. Tako da ništa nisam htjela što je njeno, Miksi volim, na kraju svega Miksi mi je jako zanimljivo. A čekaj, ono jednom slučajno kad si Mariji Kulić rekla mama. To ništa, a? Vidi što sam sve, dobro si me. Ajde, imamo ime svih nas da čujemo Miljanu. Daj jednu Miljanu, da pozdravimo Miljanu. Daj Miksi. Daj jednu Miljanu ako može. Sada vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Ono smo tamo nas dva nekada. Bravo Miksi. 97. Da. Bravo Miksi. Pa vidi se nešto ste... Tad smo i JNA služili. Drugačije ste izgledali. Imamo i tatuaže. Imate tatuaže JNA. Imamo. Eto to. Kako da ne. Slušaj ovo. Znači ti hoćeš da kažeš da se tebi nije dopadao ni Daniel, ni Zola, ni Mišel. Mišel, tako je. Niko nije. Niko. A što nešto nisi našla nekog dečka tamo? Mislim, imala si sve predispozicije, ti si lepa devojka. Da, da. Mislim da bi ti to možda, ja bar nekako dok sam gledao je to, da mi je sada sve šalo na stranu. Mislim da bi ti to možda i da ti je to moglo biti pametnije od ovog. Sad, šta da ustaješ ti, šta? Znači, postoji već jedna Sandra Rešić. Sad će ona tu nešto komentariša, ona sve u sve, ona kao... Znaš, ona kad se onako vrati, mislim, ona se vrati pa u prošlost. Da, sad pa nam predstavlja kako Sandra Rešić spava. Da. Kad spava, da, ona da, tako. Da, da, razumijem te. E, pa znaš šta smo ono rekli pre neko večer ovdje? Ne, bilo je priča da se ona unosila nekom u facu, a zapravo nije. Nije, nego ona kad uradi ovako... Kad priča s tobom normalno... Kapiraš, i onda ti si nešto tu htjela da komentarišeš, ali nešto, ništa, ovo, ono... Znači, mislim, vidi, šta je trebao Zola da uradi da budete zajedno? Pa rekla sam ti, već sam ti objasnila da smo stvarno bili drugari Zola i ja. Znam. Ja sam, evo ovako, ja sam tamo slobodno bila, tako? Da. Ja sam mogla da radim što sam ja htjela, da izjavim da mi se sviđa ko se meni sviđa, ali jednostavno, ja nešto ne verujem u te reality priče, reality ljubavi. Smatram da mnogo njih ulazi tamo u veze da bi opstalo u realityu, a ja sam pokazala da i tekako bez te veze, bez tih... E pa, da čestitamo samo... Da iskoristimo priliku, čestitamo... Marko i Luna dobili su. Eto, čestitamo. Evo, pozdrav je od mene. Pozdrav je od mene. Dajte, ala, alo. Tako da, mislim da može tamo opstati i bez neke veze, jer meni to nisu neke prave ljubavi, vidim da se to zbog realitije, zbog kadra. Ja ništa radim nikada se tamo ni u životu, tako da je.